I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak gde je potrebno da predstavimo kompleksan broj u trigonometrijskom obliku. Dat nam je kompleksan broj z jednako 1 plus i. Kompleksan broj se zapisuje u obliku z jednako x plus i y, a potrebno je da ga prebacimo u trigonometrijski oblik gde će z biti jednako r u zagradi kosinus teta plus i sinus teta. Sad ovde da vidimo prvo koliki su nam x i y, a kasnije ćemo vidjeti kako da nađemo r i teta. X je realan deo kompleksnog broja, dakle to je onaj deo koji uz sebe nema ovo slovo i, i kao što možete da bacite pogled, u pitanju je jedinica, dakle x će biti jednak 1, a imaginarni deo, odnosno y, je onaj koeficijent koji stoji uz imaginarnu jedinicu. Pošto ovde nemamo ništa, nego imamo samo i, podrazumeva se da kad vi imate i, to je kao da imate ispred njega koeficijent 1, jer i je isto što i jedno i, dakle y će biti jednako 1. Sad želimo da dobijemo r i teta, da bismo mogli da iskoristimo ovaj zapis. R se dobija po ovoj formuli, teta po ovoj formuli. Dakle, r će biti jednako, prepisat ću ovu formulu, koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, odnosno r će biti jednako koren iz x je 1, dakle bit će 1 na kvadrat plus y je 1, bit će 1 na kvadrat. R će biti dalje biti jednako koren iz 1 na kvadrat je 1 plus 1 na kvadrat je takođe 1. R će biti jednako koren iz 2, dakle kad dobijete ovakav zapis, tako ga i ostavite. Nemojte se čudite, često puta u zadacima ovog tipa ostane neki koren. Sad je potrebno da nađemo teta. Ovde sam vam napisao formulu za teta, međutim po srednjim školama čak se to intuitivno radi tako što odredite kom, da kažemo, kvadrantu u kompleksnoj ravni pripada taj kompleksan broj, odnosno taj njegov zapis, i na osnovu toga nađete o kom uglu se radi, ali mi ćemo ovde primenjivati ovu formulu. Ova formula, postavlja se pitanje kad je, imamo x jednako 1, y jednako 1. Dakle, gledamo koji od ovih slučajeva ovde je obuhvaćen sa x jednako 1 i y jednako 1. Pa, prvo ćemo gledati x-ove, x nam je 1, što znači da je x veće od nule, pa uzimamo ovaj slučaj gde je x veće od nule, dakle teta će nam biti jednako arkus tangensu od y kroz x, teta će dalje biti jednako arkus tangensu od y je 1, kroz x je takođe 1, dakle teta će biti arkus tangens od 1, odnosno teta će dalje biti jednako arkus tangens od jedinice pi četvrtina i dobili smo i tetu. Dakle, naš zapis trigonometrijskog oblika kompleksnog broja će biti jednak c jednako r, umesto r ćemo pisati koren iz 2, u zagradi kosinus teta, dakle kosinus teta smo rekli da je pi četvrtine, plus i sinus teta, dakle plus i sinus, opet umesto tete pišemo pi četvrtine. I to je rešenje ovog našeg zadatka. Sada još jedna stvar, možete i da ne koristite ovu formulu, nego da uzmete i da vidite gde se nalazi u kompleksnoj ravni broj x1, y1. Znači ovde x jednako 1, y jednako 1, ovde ta tačka z, i da vidite kom kvadrantu pripada. Dakle, pripada prvom kvadrantu i onda je logično da opet se radi uopšteno samo sa ovom formulom. Dakle, nema kao ovde arkus y kroz x ili plus pi ili minus pi ili sa ovim signumom, nego se samo radi po ovoj formuli da je teta jednako arkus tangens y kroz x i zamenjuju se vrednosti tako se dobije ugao u prvom kvadrantu, ali ovde je već ugao u prvom kvadrantu, tako da nema potrebe za nekim dodavanjem nekog pi ili oduzimanjem pi ili korišćenjem ovog oblika pi pola,
Dakle, ovdje se direktno dobije da je ugao pi četvrtine, što i pripada prvom kvadrantu. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite lajkujte ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Uskoro se vidimo sa novim lekcijama. Pozdrav i sve najbolje!